stari vic kaže, krmačka se vodi ne rastu. Znaš na stari vic. I sad, bila ona na oplodnji, vrati je kući gazda, i drugi dan ona opet tu razvolila i neće, sve, vozi opet u kolicu. Treći dan, opet. Samo je voz. Njemu da pizlo, skada četvrto jutro, ba, bit kaj baba vidi imala vode i žita koje nebe, ja će i zaklat. Meni više kaj do sadla, njoj kurca tražba, silka, baba ide i šta li kaj, djeda, i ona kaj pojela i žito i popla vod, kaj ušla u kolica i čeka. Kako sjedi? Ušla sama i sjedi u kolicu. Naučila na kuraca i nije. Ona je kaj se pojela i popla sjedi u kolicu, kaj čeka.